I moji, prije nego što krenemo u video, idemo odraditi jedan brzinski challenge, ne vjerujem da ćete uspjet, ali vidit ćemo ko će uspjet. Znači, u roku od 3 sekunde da zašnidate brzo subscribe, like i sve notifikacije, idemo sad. 3, 2, 1, 0, ko je uspio nek napiše hashtag jesam, hashtag Marko KC i svima vama ću ostaviti srce na komentaru, pa da vidimo ko će uspjet, mislim, neću morat puno srca ostavljati jer neće puno ljudi ni uspjet. Šniteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igra u Brawl Stars, tako da brzo skrbite se lajkom ako želite još Brawl Starsa. Jer, ako ne lajkate, neće više biti Brawl Stars. Tako da lajkate video brzo kaj je sad. Nemojte zaboraviti zašnitati subscribe da dođemo do 300k. Pratite me na Instagramu, nećemo puno duljiti, idemo u video da vidite o čem se radi. Jer ako ćemo duljiti sa uvodima, bit će problema. Ma sezona završila, štiteri moji, odu, ali gledajte, dolaze ti starpointsi, dolaze, daj mi taj cash, daj mi to, pa to se čekalo, realno, 1330 starpointsa, lagano, lagano smo to iskeširali, nemojte me invajtat, hvala. Štiteri moji, uskoro sredi onaj video koji sam obećao iz Brawl Starsa, jedno iznenađenje, ali da, izgubio sam 600 trofeja, koliko ja vidim, da, 600 trofeja smo izgubili, a smo zato dobili 1330 starpointsa, da vidimo šta nam se nalazi u shopu, imamo free. Star power, kupuj, kupuj odmah, ovo treba kupiti odmah, ovo treba kupiti odmah, to, koliko se sreta što sam dobio sad ovo. Imamo ovaj, znači mega box, znači to ćemo isto otvoriti, da vidimo koji je ovo star power, dobija 1100 healtha, ne znam da li da kupim taj star power, 2000, ali imam onaj bolji star power, realno, imam bolji star power. Ako želite da otvorim ova dva, znači da otvorim mega box i big box, opet oni besplatni mega box, pišite to dolje u komentaru, zašnitite 10.000 lajkova i otvorit ćemo, znači brzo zašnitite lajk jer imamo 19 sati i par minutica, taman da u 9 sati ujutro izlazi video, taman vi stignete lajkati i imam točno vremena da sve ovo odradim, jer ako bude 10.000 lajkova otvorit ćemo taj mega box i moramo zaigrati sa Sproutom, a inače sam došao do 800 i nešto trofeja, vjerovatno ste vidli. I dalje smo na 750, odigrat ćemo da vidimo šta ima za mapu. Ok, ova mapa, ali dobro, mislim, možemo ju igrati. Mislim, možemo se možemo probati solo odigrati, ali mislim, nisam za solo, više sam za pravo bol. Dobro, inače su nerfali Sprouta, ali ovog puta. Dobro. Dobro. O, nju ćemo zaglavit. Nećemo zaglavit. Ne, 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 ne. Okej, okay. Ovi me dođe. Inače, ovo su da 750 plus. Dobro, dobro. Kad se gađaj. Aj, joj. Ovdje ćemo zagradit, tako da nam ne budu ubijali ovoga. I sad ćemo bacat ove. Tu ćemo bacat. Dobro, ček, stat ćemo se ispred ovog. Dobro. Ovo ćemo tu bacit, tako da se zagradimo. Ovo ćemo tu. I ovdje ćemo bacit, isto ovaj će gore umrijeti, izgleda. Dobro. E sad, ne znam, ali će on pulat koga. Ok, ovdje ćemo isto opet bacit. Tako da nam niko ništa ne može. Ovi dvoje su gore zaglavljeni. Ja ću ovdje, znači, ne, nemoj mene pulat samo. Au, ne, bu. Jao, boja je pulo. Dobre, uspjeli smo ga. Nisam uspio baciti ultu. A ne. Ne. A ovo sam izgubio 100%. Ovo sam realno izgubio, šniteri moji. Ja ne znam šta oni rade. Šta oni rade, šta si oni misle. Dobro. Ok, ovdje smo zaglavili sve. Ja ne znam gdje se ova nalazi. Vjerovatno tu gore. Ne, vidi dio. Dobro, možda, otkrio sam gdje. Možda ju uspio ubiti. Neće uspjeti. Neće uspjeti. Joj, pa ja ću poludit. Pali smo ih po 750, ali nema veze. Inače, šniteri moji, ovaj star power je brutalan. Realno. Šteta što ga nisam dobio prije kad nije bio toliko nerfan, jer imao ogroman, ali ogroman range je imao. Znači, svaka čast. Dobre, ja sam zadovoljan realno, ali sada ćemo igrati nekog drugog brawlera. Ja bih igrao realno sa Frankom ćemo zaigrati, zato što Frank mi je toliko brutalan posto. Prejak brawler, nemam riječi. Digo sam ga na 750, nisam ga nešto igrao, ni mi se dalo. Zašto sam htio dizati druge brawlere? Ali sada, mislim, Daryl je ovdje jak protiv mene. Ok, cool, hitali smo ga. Dobro, i ovog smo ubili. I KC će zabit gol!
kog sam dobar, joj čeće. Predobar, predobar sam. Znači idemo, a ove će se zaletit na nas. Staćemo si ovako. Tako da ga možemo dva put hitat. Okej, ova će si... Nisam uspio, dobro. Pomoćemo ovo. Ovome ćemo isto... Ne, kak sam fulo. Dobro. Ovaj će se htjet zalet na mene. Ali ja ću ući u gol. Ooo, djevojko, djevojko, ova me hila. Ajoj. Kog sam dobar, ja ne vjerujem da će lagana pričaš ti tri moji. Pišite mi dolje u komentaru ko je sad najjači od Brawl Stars, to će u Brawl Starsu od YouTubera. Logično kad se, ok, Lavik ima najviše, Lavik je profi igrač, ja sam tu da se zezam. Kad se najjači, realno kad se najjači. E pa sad, dečki, znači sad sam se iskombinirao, odlučio sam se tu bacit malo. Dobro. O, oki doki. Okej, okay, i ovo ćemo uništit za svaki slučaj. Neće valjda ovaj... Pa nije valjda... Vidi ovo. Ne laži. Ne, nisam trebao ultat. To, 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 to. Dobro. Okej. Okay. Aha, bibi, bibi, bibi. Ne. Dobro. Dobro. Uspjeli smo gol zabiti. Realno uspjeli smo. Ova mapa je zakon. Ali smo sad otvorili cijelu mapu. On si je aktivirao. Dobro. Ne, ne, neću ultat. Neću ništa umriću svakako. Au, bi. Nice, bi. Ne. Bravo, bi. Bravo. Ja sam tu. Tu sam. Dobro. Šta ova budala radi? Idemo gore na ovo. E, idemo ovako. Dobro. Ubili smo ovo. Dobi! To. Znači imam damage, ovo je gol. 100%. Ovo je 100% gol. Realno. Nemaju šanse. Dobro. Ne, nema šanse. Ovo je nama gol. Da, ovo je nama gol. A šta rade ovi? Šta rade? Ja bi ni tuko. Sve bi tuko. To? Uhvatio sam ovog. Nisam dobro nikog. Daj, ubi ga! Ne! Dobro, ubio sam ja njega. Dobro. Ne, šta radi ovaj? Au, ovaj Daryl je loš. Realno, štitri moj, ovaj lik je loš. Šta radi on? A, budala. Dobro, i sad ću ga ja ultat. Ne, ubi ga, to. Sad idemo ovdje. Dobro, otvorili smo mapu. Ne, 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 ne. Zašto ste toliko... Dobre. Dobro. KC, dodaj, dodaj, dodaj KC-u, dodaj KC-u, dodaj. Dodaj to, legendo, to, kralju! A bio si loš, ali ovi misli si skupio. Opet star player, realno najjači sam KC. Sam sebi KC kaže da je najjači, VTF budala. Znači budala, treba ga tuć nečim, ga treba nekom letvom da me lupi neko. To je bilo super. Uglavnom štitri moji, pišite dolje u komentaru ko bi volio vidit KC na 20.000 trofeja. Ako želite to vidit, KC će igrat i pušat ćemo do 20.000. Šalim se, u svakom slučaju KC će doći do 20.000 trofeja. Sada što je na 20.000 trofeja, vam spremam iznenađenje. Izbacit ću video, sve ćete vidit. Mi se čujemo i vidimo u sljedećem videu. Ja se nadam da ste uživali u ovome. Nije nešto dugo trajao. I to je to. Sada znate i sami. Veliki, veliki. Pozdrav.